Ljudi koji su se bavili i još uvek se bave tematikom uspeha, uspeli su da izdvoje 10 glavnih osobina uspešnih ljudi. Te osobine su sledeće. Prva, oni imaju jasno određene ciljeve. Druga, oni preuzimaju odgovornost za svoj život. Treća, oni su samodisciplinovani. Četvrta, oni vredno rade na sebi. Peta, oni veruju u sebe. Šest, oni su dobro organizovani. Sedam, oni rizikuju. Osam, oni nastavljaju dalje čak i kada boli. 9. Oni uvek pronađu način da pobede. 10. Oni rade ono što vole. Da li to znači da ukoliko posjedujemo tih 10 osobina, mi jesmo uspešne osobe? Šta je u stvari uspeh? Šta je tačna definicija uspeha? I ko je tu definiciju odredio? Da li je uspeh imati novac? Ili je uspeh voziti dobar auto? Možda je uspeh završiti školu, imati diplomu kao priznanje stečenog znanja. Da li biti uspešan znači imati dobru poziciju u firmi u kojoj radimo? Ili imati veliki, lepo opremljen stan u centru nekog velikog grada? Ili imati veliku porodicu? Ili je možda uspeh sve ovo zajedno? Za mene je lično tražiti tačnu definiciju uspeha bilo slično kao kada sam sebi postavio zadatak da pronađem tačnu definiciju sreće. Definitivno težak zadatak. Da li sam uspeo, procenit ćete vi sami na kraju ovog videa, ali u svakom slučaju, tražeći tačnu definiciju uspeha, pronašao sam dosta interesantnih definicija. Websterov rečnik daje sledeće definicije. Prva, uspeh je da ste postigli bogatstvo, sreću, poštovanje ili slavu. Druga kaže tačno ili približno tačno ispunjenje cilja. Da li se vi slažete s ovim definicijama? Još neke definicije koje su meni bile interesantne i koje sam izdvojio su recimo uspeh je kretanje od neuspeha do neuspeha bez gubitka entuzijazma. Winston Churchill. Ili recimo prilagođavanje pojedinca na konstantno promenjivo životno okruženje u duhu harmonije i ličnih uverenja. Ovu definiciju potpisuje Napoleon Hill. Ili dr. Zoran Đinđić koji kaže jedno ljudsko biće je jedan od 40.000 spermatozoida. Taj jedan je uspeo. 39.999 nisu uspeli. Znači vi ste šampion. Svako ko se rodio, on je već uspešan. Za sam početak, da, smatram sebe uspešnom osobom. A u ovom videu podelit ću sa vama moje korake kao i neka moja iskustva i saznanja o uspehu i pokušat ću da zajedno sa vama demistifikujem toliko često pominjani uspeh. Prvi korak, uticaj okoline. Voleo bih da napravim neki mini intervju sa današnjim tinejdžerima na temu toga šta je uspeh, ali verujem da pored svih uspešnih osoba, odnosno onih koje su nam predstavljene kao simboli uspeha, odgovori se neće previše međusobno razlikovati. Danas su uspešne osobe uglavnom osobe koje imaju materijalno bogatstvo, medijsku popularnost i pažnju javnosti. Međutim, ukoliko je uspeh zaista to, zašto imamo toliko slučajeva širom sveta da su uspešni ljudi ujedno nesrećni ljudi? Ja jednostavno imam problem da prihvatim da čovek može biti uspešan, a istovremeno nesrećan. Moje subjektivno mišljenje je da je ta osoba u tom slučaju, bez obzira na svo materijalno bogatstvo i slavu, izuzetno neuspešna. Daću vam jedan izmišljeni primer. Ovo je Đole. Đole pokušava već dugo vremena da pronađe način kako da bude uspešan u životu. Đole je završio školu, učio je, dobio diplomu, ali još uvek se ne osjeća uspešno. I Đole je uspeo. Odredio je jasan cilj i pronašao način kako da dođe do uspeha. Postaće najbolji advokat. Radio je naporno, svakoga dana, mesecima, godinama. Padao, ustajao i u onom momentu kada je mislio da ne može dalje, Đole je ostvario svoj cilj. Postao je zvanično najuspešniji advokat u gradu. Ljudi su ga poštovali, odlično je zarađivao, kupio je sebi predivnu kuću, auto, oženio se, dobio decu, stvarno živeo život iz snova. Ali Đole se ipak nije osjećao dobro. Bio je nezadovoljan. Nije voleo svoj posao. Bio je, kako su godine prolazile, sve manje i manje zadovoljan. Da li vam ovakva priča zvuči poznato? Većina nas smo svedoci da materijalno bogatstvo koje nam se u društvu nameće kao osnovno merilo uspeha nije garancija istinskog uspeha, odnosno ispunjenja zadovoljstvom i srećom. Oni među nama koji još uvek veruju da je materijalno bogatstvo jednako uspeh, samo je pitanje momenta kada će shvatiti da su u ogromnoj zabludi. Međutim, iako to sada znam,
Nekada nisam bio svestan toga i sam sam bio uvučen u potragu ili bolje reći poteru za uspehom jureći materijalne ciljeve. Drugi korak je veliko razočarenje. Kada sam bio mali, jedva sam čekao da porastem, da krenem u školu i da budem uspešan. Učili su me da je uspeh biti odličan u školi, imati sve petice. I u toku čitave osnovne škole bio sam upravo to, odličan đak. Svi komplimenti i pokloni su mi uvijek prijeli, ali često se nisam osjećao ispunjeno. Učili su me da je uspeh baviti se sportom. Trenirao sam košarku nepune 4 godine u lokalnom košarkaškom klubu, nastupao na utakmicama i čak sam dobio priliku da nastupim za reprezentaciju škole. Verovao sam da sam uspešan, ali nisam siguran da sam se tako i osjećao. Kada sam završio srednju školu, otac mi je ostavio 2 opcije, fakultet ili posao. Odabrao sam da radim. Radio sam kao DJ i voditelj na radio stanicama i puštao sam muziku u manje više svim najboljim klubovima širom Vojvodine. Uvek sam imao dovoljno novca, ali opet i pored svega toga, iako mi je sve to prijalo, nisam osjećao da je to sve. Nešto mi je sve vreme nedostajalo. 2008. godine sam počeo da se bavim prodajom i to u jednoj od najvećih kompanija u Evropi, da bi među ugrubo 300 prodavaca u Srbiji bio proglašen za najboljeg prodavca već 2009. godine. Živeo sam izuzetno lep život, zarađivao sam nadprosečno za Srbiju, kupio sam svoj auto, bio sam neosporno uspešan po većini mernih parametara okoline, ali i dalje sam verovao da mogu da budem još bolji. Bio sam izuzetno posvećen poslu jer sam uspeh na poslu poistovećivao sa mojim uspehom kao ljudskog bića. Na kraju sam postao direktor jedne poslovne jedinice firme u kojoj sam imao preko 100 svojih zaposlenih, ali i dalje me je pratio taj čudan osjećaj. Osjećaj koji je znao i da me muči. Nekada sam se osjećao nezahvalno. Bio sam uspešan, zar ne? Većina bi ljudi to rekla. Imao sam manje više sve što sam poželeo, a nešto mi je nedostajalo. Što je najgore, nisam znao šta. Umeo sam da radim i po mnogo više od 8 sati dnevno, da radim i subotom i nedeljom, toliko da sam u jednom momentu ugrozio i svoje zdravlje zarad ostvarenja uspeha u poslu. Onda je došlo razočarenje. Razočarenje za koje sam siguran da je većina istinski uspešnih ljudi iskusila i da ćete na svom putu ka istinskom uspehu morati da se kad-tad suočite sa tim. Međutim, ono što je dobro jeste da je to razočarenje dobro. Na kraju, moje veliko razočarenje u tom momentu bilo je saznanje da, iako ne mogu poreći da mi novac i uspeh u poslu prijaju, te stvari za mene ne predstavljaju onaj istinski uspeh. Osjećao sam da sam možda i previše vremena radio nešto što mi nije donelo istinsko ispunjenje i sreću. Većina nas će se, jureći za uspehom u materijalnom svetu, kad-tad zateći u toj situaciji. Kako je i pored svog materijalnog bogatstva i dalje duhovno siromašna. A sama činjenica da je neko duhovno siromašan neće mu dozvoliti da u materijalnom bogatstvu uživa na ispravan način. I onemogućit će mu taj istinski osjećaj uspeha i ispunjenja o kojem vam govorim. Nakon velikog razočarenja obično dolazi upravo korak broj 3, a to je veliko otkriće. 2013. godina za mene je bila prekretnica na više životnih polja. Doneo sam neke teške odluke u svom životu, između ostalog da napustim dobar posao sa odličnom zaradom, a zarad svojih uverenja i vizije budućnosti koju sam tada imao. Odlučio sam da poslušam svoje srce. Doneo sam tešku odluku i upustio sam se u preduzetnike. Prvi put u životu sa svega 25 godina. Kada sam napustio kompaniju u kojoj sam radio i kada sam postao preduzetnik 2013. godine, sećam se koliko sam uživao u kreiranju nečega od nule. Prvi put sam se susreo sa tim osjećajem u ovom obliku. Uživanju u svakom malom detalju kreiranja mog biznisa. Počevši od toga kako će izgledati moj logo do kompletnog biznis plana. Još jednom sam prepoznao koliko se dobro osjećam kada sam u ulozi kreatora, kada donosim čak i one najteže odluke u svom životu i kada imam priliku nešto da stvaram i gradim. Tada sam već radio na svom ličnom razvoju i, kao i većina pretpostavljam, počeo sam sa dokumentarcima tipa The Secret ili Tajna, Louisom Hay, Anom Bučević i tako dalje. Što sam više istraživao na ove teme i radio na sebi, iskreno sam se osjećao bolje. Osjećao sam da moj duhovni rast i razvoj čini da se osjećam sve zadovoljnije, uspešnije i srećnije. Paralelno sa mojim ličnim rastom i duhovnim razvojem, kako je vreme prolazilo, bio sam sve sigurniji i naposletku konačno sam shvatio šta je to uspeh. Shvatio sam da se uspeh teško može definisati univerzalno i da se on sastoji iz više različitih segmenata i elemenata. Shvatio sam da se definicija uspeha razlikuje za svakoga od nas, ali da postoji suština, da postoji nešto bez čega nikada nećemo biti uspešni. Kada bih morao da ga najjednostavnije objasnim, rekao bih da je ovo definicija uspeha. Uspeh je emocija.
Uspeh je sreća. Niko vam ne može reći da li ste uspešna osoba ili ne. To je nešto što jedino vi znate. A kako to znate? Tako što osjetite. Dakle, ne mislite i verujete da ste uspešni, već osjetite da ste uspešni. Znači, pravo pitanje za vas je da li se osjećate istinski uspešno. Odgovorite sami sebi na ovo pitanje, bez razmišljanja, samo sa da ili ne. I to ne iz uma, već direktno iz srca. Da li ste istinski srećna osoba? Niko drugi ne može dati odgovor na ovo pitanje umjesto vas. Jedino vi znate da li ste srećni ili niste. Da li se osjećate istinski ispunjeno ili ne. Ko umjesto vas može da kaže da li ste vi uspešna osoba ili ne? Uspeh, isto kao i sreća, dolazi iznutra. Uspeh je emocija. Svi vi koji gledate ovaj video radite na svom ličnom razvoju. Zašto? Siguran sam iz razloga želite da budete bolja verzija sebe, ali pitaću vas, ko to ocenjuje da li vi jeste bolja verzija sebe i koliko ste bolja verzija sebe? To je opet nešto što možete samo vi, a na kraju to se svodi na vaš subjektivni osjećaj. Da li se vi osjećate bolje? Da li se osjećate uspešnije? Da li se osjećate zadovoljnije sobom? Većinu stvari koju radimo u životu radimo da bi se osjećali bolje. Niko od nas ne želi da bude bogat, ali nesrećan. Niko od nas ne želi da bude najpoznatiji u delatnosti kojom se bavi, ali da bude u depresiji. Kada postavljamo sebi ciljeve i vizualizujemo sebe u budućnosti kao još uspešniju osobu, povezujemo to sa emocijom. U našim planovima i vizijama budućnosti mi se osjećamo zadovoljno, osjećamo se srećno. Iako se možda zamislimo u boljem autu, u svojoj kući ili boljoj kući, mi zamišljamo da ćemo tada biti uspešniji, a samim tim srećniji i ispunjeniji nego što smo sad. A ta emocija u takvoj jednoj viziji naše budućnosti je toliko jaka da kada se vratimo u realnost, u sadašnji trenutak, često se osjećamo motivisano i spremno da se suočimo sa bilo kojom preprekom koja je ispred nas. Ne zbog auta koji smo vizualizovali, ne zbog kuće ili stana, već zbog emocije koju smo tada kreirali. Sve oko nas se svodi na emocije. Ponavljam, većinu stvari koje radimo da bi se osjećali bolje. Daću vam jedan primjer iz marketinga. U pitanju je TV reklama. Momak uzima telefon, poziva svoju devojku. Ona se javlja na telefon i on počinje da joj peva. Ona se naravno sa druge strane bukvalno topi, oduševljena njegovim romantičnim gestom. On peva, a usput kretajući se pridružuju mu se muzičari, za koje ja pretpostavljam da su mu drugari, koji zajedno sa njim sviraju i pevaju. Nastavljaju zajedno da se kreću, usput on pokupi cveće i u sledećem momentu njegovoj devojci neko zvoni na vrata. Ona otvara vrata kad tamo on sa svim ovim muzičarima nastavlja sa pesmom. Verujem da ne biste lako pogodili šta ova reklama u stvari reklamira. U pitanju je, verovali ili ne, reklama jednog mobilnog operatera za pakete sa neograničenim minutima razgovora. Šta se u stvari prodaje? Kako u ovoj, tako i u većini drugih reklama. Emocija. Sve je emocija. Mi dobro znamo da paket sa neograničenim minutima neće sam po sebi doneti sreću i ispunjenje u naš život. Ali način na koji ćemo eventualno koristiti te minute može doneti pozitivne emocije. Isto tako, samim tim trebalo bi da budemo svesni da nam novac, dobra poslovna pozicija, skuplji auto ili samo fizički privlačan partner neće doneti sreću i dugoročno zadovoljstvo. Samim tim nećemo se dugoročno osjećati uspešno. Ipak, mi dozvoljavamo da nam prodaju tu ideju da bez svih tih stvari mi ne možemo biti uspešni. Isto kao što nam prodaju čips, sokove ili pakete za mobilni telefon. Bez toga da osvestimo šta je ono što je za nas lično istinska sreća, ne možemo računati na dugoročni uspeh. Osjećat ćemo se istinski uspešno onoliko koliko se osjećamo srećno i ispunjeno, zadovoljno sobom. Svesnost da uspeh dolazi iznutra, a ne s polja, ključna je u postizanju uspeha. 5. korak je ostani skroman. Sedeo sam pre nešto više od 2 godine sa jednim svojim prijateljem sa kojim sam i sarađivao u poslu, a koji je 10 godina stariji od mene. Po svim društvenim merilima on je izuzetno uspešan čovek. Međutim, on se nije tako osjećao. Tog dana u kafiću, odnosno u bašti u kojoj smo sedeli, rekao mi je nešto što nikada neću zaboraviti. Rekao mi je, veruj mi, bio sam srećniji dok sam vozio mog Golfa 2 nego što sam sada kada vozim Mercedesa od 30.000 eura. Da, neki od vas će pomisliti sada, pa on nije normalan. Šta bih ja dao da imam auto od 30.000 eura? Neki od vas će s druge strane jednostavno da razumeju i samo će se nasmejati.
kroz svoje lično iskustvo i kroz iskustva drugih ljudi iz svoje okoline shvatio sam da definitivno postoje neke zajedničke karakteristike svih istinski uspešnih ljudi. Da, većina od onih 10 tačaka sa početka je tu, ali je uspeh mnogo dublja priča od toga. Naučio sam da uspeh ne povezujem uslovno sa materijalnim bogatstvom. Imao sam sreću i čast da upoznam uspešne ljude, istinski srećne ljude, koji voze automobile u vrednosti od 2 do 3 hiljade eura. Uspešne i srećne menadžere i direktore koji se oblače kao da nemaju dovoljno novca za odeću. Ljude koji zarađuju i manje od proseka, ali koji se sobom nose iskren osmeh na licu i koji se osjećaju uspešniji u svom životu od mnogih koji imaju 5 puta više od njih. Naučio sam da su uspešni ljudi neretko sasvim skromni ljudi. Ljudi koji su zahvalni za sve što imaju. Ljudi koji cene nešto drugačije vrednosti i koji ne dozvoljavaju da ih materijalni svet proguta i da se prepuste toj trci za novcem. Ljudi koji su se posvetili duhovnom razvoju i za njih ne postoji iznos za koji bi se tog duhovnog stanja odrekli. Samo da se razumemo, ne šaljem vam sada poruku da ne treba da imate. Lično verujem da je sasvim u redu da imate, dok god ostanete skromni u duši, iskreno zahvalni za sve što imate i dok god ne dozvolite da vašim životom upravljaju materijalna bogatstva, odnosno ne stavljate takve vrednosti ispred onih duhovnih u vašem životu. Oko nas postoje ljudi koji su zaista prevazišli taj moment. Možda još uvek ne na svim, ali na mnogim poljima. Navešću samo neke primjere za koje svi znate, a inspirisan tekstom koji sam nedavno čitao, a koji nosi naslov "Ljudi dovoljno moćni da svaki dan nose istu odeću". Opšte je poznato da između ostalog Steve Jobs je neko ko je uvek nosio manje više istu odeću. Postoji samo jedna stvar u životu osnivača Facebooka, Marka Zuckerberga, koja se nikad nije promenila od kako je pokrenuo tu najpoznatiju društvenu mrežu, od kako je postao milijarder. Siva majica koju nosi. Zuckerberg je, kada se trebao vratiti na posao posle očinskog odsustva nakon rođenja ćerkice, podelio fotografiju svog ormara na kojem su prikazane 2 vrste majica, skoro istih boja, koje nosi svaki dan. Njegova jednostavna odeća možda izgleda dosadno, ali on ima jako dobar razlog zbog nošenja istih majica svaki dan. On tvrdi da oblačeći isto svaki dan mu dozvoljava da svoju energiju usmeri na važne odluke koje se tiču tog dana. 6. korak. Po meni, 3 osnove za postizanje istinskog uspeha su sledeće. Pod 1. Da imaš dobro srce. Srce kojim ćeš iskreno voleti, kojim ćeš razumeti, kojim ćeš ceniti, kojim ćeš biti zahvalan i više nego što misliš da treba da budeš za sve ono što u životu imaš. Kada pomisliš da je zahvalnosti dovoljno, onda to udvostruči. To ne znači da u svom životu treba da stagniraš i da ne radiš na tome da ti na svim poljima u životu bude bolje. Ali znači da treba da budeš zahvalan za to gde si sada i da sve što iz života otpustiš s ljubavom. Da u svemu što radiš posjeduješ veru i strast kojima inspirišeš. Prirodnu veru i strast koja će ne motivisati, nego inspirisati ne samo tebe, nego i ljude oko tebe. Motivacija je, pod znacima navoda, gurati ljude da rade nešto što možda ne veruju da treba da rade. Inspiracija je nadahnuti ljude da to što rade svim srcem. Da prihvatiš da si ljudsko biće. Šta to znači? To znači da treba da prihvatiš da si čovek. Samo čovek koji ima svoje strahove, sumnje, borbe i izazove, koji nema kamen umesto srca, koji oseti, koji je sposoban da se raduje, ali i da pati i da zaplače, koji ne mora uvek da bude u pravu i najbolji u svemu, koji ne može da garantuje da će svaka njegova odluka doneti samo ono najbolje, koji je kao i drugi ranjiv i koji će isto tako nekada u životu pogrešiti. Ali u onim najtežim momentima, dok drugi sede, ti si čovek koji ustane. Ustane i vodi čak i onda kada nije 100% siguran da će doneti pravu odluku. Čovek koji ne čeka da mu se stvari dese same od sebe, već preuzima ulogu kreatora u svom životu. Spreman da se suoči sa zonom bola. Sve što radiš, radi sa verom. Definitivno te očekuje mukotrpan rad. I ne toliko na poslu koliko na sebi. Budi spreman na to. Proces je jednostavan, ali nije lak. Zapamti to i ne očekuj drugačije i veruj mi, bit će ti od pomoći. Koji je najbolji način da saznaš da li nekome možeš da veruješ u životu? Da mu jednostavno veruješ. Isto tako veruj u ovaj proces. Veruj u vrednosti, veruj u ispravna dela i u ispravne postupke. Budi strpljiv. Rezultat će uvek doći i uvek je direktno povezan sa kvalitetom i količinom tvog rada, ali i tvojim duhom.
Bezgranično strpljenje donosi momentalne rezultate. I u onim momentima kada posumnjaš i kada ti bude teško i kada padneš i kada ostaneš bez motivacije, bez inspiracije i bez energije, a takvih momenata će biti, i tada veruj i radi, jače i više nego ikada pre. I za kraj, zapamti još nešto, ti vrediš. Iako se mnogi trude da te ubede da nije tako, vrediš i više nego što misliš. Svaki dan ostvaruješ neki uspeh, jer zapamti, uspeh je i kada se trudiš i radiš najbolje što možeš. Uspeh je kada imaš mesto koje možeš da nazoveš dom. Uspeh je i kada veruješ i onda kada je najteže verovati. Uspeh je i kada uspeš da ispuniš svoje potrebe. Uspeh je kada si svestan svojih mana i svojih strahova i kada ne dopustiš tim manama i strahovima da te pobede. Uspeh je kada svaki dan naučiš nešto novo.